smatram da je on kriv, jel on... I onda još dođe kod mene i ja joj kažem, Milice, zašto dolaziš kod mene ako imaš kontakt sa Markom? Ona kaže, ne, napušila sam Marka na vratima, čim mi je prišao radi tebe. Ne, na nisam... garnituri, ne na vratima, kad mi je prišao da je pitao zašto znaš, plačem. Još mi radi mi sliku o tome da on njoj prilazi, da je on na Valentan. Da on ja naš sam, ono... Milane! Znači ti meni zlo ćeš napraviti. Slobodno, pa Milane! Pa ne mogu, nikad neće ovako završiti. Dođi slobodno ovdje, Milice. Odakle te ne čuje niko. Tamo ćeš počekati peti penzija da legne. I slušaj ovo, Milane. I gledaj ovo. I sad zamisli ovo. Ja sam već s njom. Stari se, mi ti treba da je podobiš. Sad, Milane, karikiram. Ja sam već ušao s njom u odnos. I sad sam se već zagrio kao zaljubio. I popio sam dve, tri. I ti mi dođeš i kažeš, ej, dečko je na Valentan, prišao mi jednom, ja ga napušila, pa drugi pa prebacio nogu, pa ja odbila. Ja dođem do momka, kažem, e, alo, koji a ti problem imaš? A da ona prva njemu prebacila nogu. E, baš da vidimo taj klip gdje sam ja prva. Onda ću imati Marko, svo pravo. Evo, Mica istinica, razumiješ, poznata po istini. Evo, samo to da kažem. Ma ne mora mi on govoriti, ja znam da ona laže, da je ona Mica istinica. Ne, ja to znam. Ja znam kad ko laže. Ja znam, Milane, kad ko... Ne mora meni ni Marko ni klip govoriti. Ja ne, vidim njoj kad ona laže. Marko, ne laže ili prečuti, ali ne laže. Ona meni tijela zlo napravo. Ne, ja ne laže. Mislim, ko je kome prebacio nogu? Zapamte. Ne, ona kad je došla tu kod mene. Čekaj, evo, čuj ko je prebacio nogu. Ona kad je došla tu kod mene. Dobro, sačušajte, ljudi. Došla je u moj teren. Ja imam pravo da radim što ja hoću. Imam pravo da si igram. Tako da sam apsolutno, ali ne bih, stvarno, možda ajde nek bude, ja sam prvi krenuo s tim, s nekim ćuškanjem, peckanjem, s nečim. Ali sam to uradio zato što sam dobio povod za to. Tako je, konačno i ti da budeš pravi, Marko. Tako je. I dobio sam povod za to. I apsolutno imam pravo da si igram, ja sam slobodan, muškarac, mogu da radim što ja hoću. Je slobodan. Tako je. Ja ne znam šta je Milica. Kad je došlo tu, ja mogu da protumačim to na 101 način. Tako da, dala mi je za pravo da ja mogu da peckam, da radim što... Tokom dana, koliko puta Milica stalno gleda u tebe ovako? Hej, opet pogled. Pa, Ivane, najbitniji su pogledi ovdje. Pa, drugačije kad se gledamo ja i Bebica, drugačije kad se gledaju Milica i Marko. Dosta puta. Iskreno, ja i Miljan. Iskreno, dosta puta. S tim što, na primjer, sad u posljednje vrijeme ja to, na primjer, prosto u moju igru traži namjerno taj pogled, a kad vidim taj osmijeh i to, namjerno radim neke stvari, se, tako da apsolutno dobijam taj feedback. Milane, neka se vidi, tako ne da dobijam da taj feedback sam ja sa njene strane. Da sam ja prvo potencirala neke stvari, da sam ja dobacivala. Ja sam njemu rekla... Sada si ti šta je njeno opravdanje? A nije opravdanje, nije li opravdanje da... E, sad joj da te da kažu. E, vidi, nisam prva. Nisam prva. Ti meni dolaziš, hoćeš biti sa mnom u vezi, mene plačeš, mene i moliš me da budemo zajedno i govoriš mi kako... Ne, ali tako govoriš da sigurno ću da bi ti isto to radila i u vezi. Kako ćeš ti meni A, da probam. Gurni tigru ruku u kave, pa vidi da li će ti u otkinu. Ne, ja sam rekao da sam ti namjerno to uradila odmah kada si rekao, kada smo pričali u nedelju. Ja sam rekao, namjerno sam si mi ispod stola nevidljivo prebacila nogu nekom. Ali nisam to, ja prvo ja sam sklonila nogu. Namjerno si sa nekim ja se smješkala i gledala. Ja sam imala dobro, znaš da ti klip nikad neće pustiti. Zabole me kurac. Pa bolite kurac, onda ne možeš, sigurno ću znači da pričaš. To. Meni to znači... A ja budala što se pravdam njemu. Otprilike, ko sutra da li će biti vjetar 22 čvora ili 16. Boli me kurac. Ali ne možeš da kažeš da ne možeš se igrati. Ja ću ti zavrtit mozak, ne znat di si. Tiše. Ne znat di si. A imaš sreće samo što si mlada, a ja ne želim biti iskvaren prema tebi, jer si me u nekom segmentu ispoštovala da sad ne pričamo ovdje, a jučer imali seks. E to ne, ti je jedina razlika. Ti pričaš kao da sam ja htjela s tobom da se zaigram ovdje, da ja s tobom igram reality. Ti vrlo dobro znaš i napolju, ja i ovdje ja napolju, čak sam rekla, i da se desi da uđeš, izbjegavat ćemo se. Ja sam, on je rekao, ne može da... Kako si izbjegali, Milice, ti njega provocirati? Znam, nismo uspjeli, on mi je to rekao. Za... Ma jedino što smo pričali, ja sam njoj rekao na telefon. Čekajte da čujemo! Nije bitno, ja sam njoj rekao, bit će mi simpatično kad uđem unutra, da. Znamo da smo imali nešto, i ne može a niko ne zna. To, I kao bit će mi to zanimljivo i smiješno. To je jedino. Koje čekanje? Koje čekanje, koja veza, koje pizde materine. Niko nije pričao za vezu, ja mi smo ne, znali da će... Ja ne malo prije u Anđelinom ili nečinom. Da, da sam ja rekla da ćeš ti čekati. Puno da ste vi govorili onoga što niste trebali, i ti i ona i svi. Puno ste vi govorili onoga što niste trebali. To je ona meni rekla, ja ne znam ili to je. Ja sam rekla da sam rekla da ću, ako ti budeš dolazio, da ćemo uskoro. Da pokušamo, ali da ja sam na neki način te čekam. Milice, znaš šta je poenta priče cijela? Filipe, ali konstantno potencijaš da sve nek sam, jesam kriva, sam i prihvatam krivinu. Kao što ti sad možeš reći, Filip nije ispo ispravan. Rekao je za stolom dva puta, za odnos neki sa mnom ili nešto,
a druži se s Aleksandrom. Ima svog dečka tu. Da, ima tu. Jo, dobro. Ima pravo tu nego optužen. Teo da sluša drugu priču, od uveče dođe ovde. Nisam ni čuo šta je rekao. Ali ja volim. Ima pravo da ovaj da kaže za druženje i za bilo šta. Znači, nije ispo Filip Fer, rekao je tu za stolom, dao je prostora za nešto, a odabrao je druženje s Aleksandrom i izolirao se, odmakao se od mene. Ali ne možeš reći da... Nema obraća, kažeš ovako. Nema vidite ljudi, stoji ja stvar ovako. Ja znam da sam pogrešila i rekla sam da ja bi sam bila s Markom, sam tebi to rekla. Ja bi bila s Markom ili bila bi s Filipom. Ili sam radila s Filipom iz Inata Marku, ili sam radila Filipu iz Inata nešto s Markom. Si Inata radila. Nešto si radila. Ili imaš veliko srce ili bi s oba dvojicom. U subotu sam mu prišla i rekla sam, on je rekao nećemo imati komunikaciju. Ja sam rekla da sam tebi namerno sam sela pored Marka iz Inata jer te gledam ceo dan mi nisi... Možeš mi sjesti iz Inata, ne možeš mi iz Inata, krivo mi se nogu doli podvući. Milice, ali kako ti u onoj tvojoj... Ajde, kažem, emotivnom rasulu, govoriš samo sam ja za tebe, Milane. Ja ću te ispoštovati. Milane... Tebi u ovo glavu stalo, ti budeš Filipov car. Nije mi ništa stalo. Šta si radila da učeš sa Markom, razumeš? Nije mi stalo više ni do Filipa, ni do Marka i ne interesuje me više od danas pa nadalje, pošto se meni sve ovde tumači. Pazi ti šta ona meni rekla kad sam ušao. Ja kažem, pa dobro, ti i Marko... Čekajte, ljudi! Imali ste ti... Jako me zanima da čujem ovo. Ti ovaj... Marko, nešto... Dobro, ti si jednu priču na ulazku, drugo radiš, tako da nemaš pravo meni ništa da kažeš. I ona meni kaže, ne, mi nemamo kontakt dva tjedna, ne pričamo mi dva tjedna. Kad ona tek kad se počela družiti sa mnom, možda i on, eto, dal namjerno, dal ovo, dal ono, dal zbog njega. Ja sam to rekla Marku na reklama. Kad je došao Filip, ti si krenuo sa peckanjem. Pre toga dve nedelje ti znaš šta je bilo kod tebe na pretresu. Što ti nisi rekla, ej, izvini, ja i ti nismo dobro, ja imam tu nešto svoje u glavi. Maki se, rekla bi mu jednom, drugi put, treći put, sigurno se ne bi ponižavao. Sigurno ne bi on. Toliko, nemam dojam neka... A jesi ti gledao napolje kada ona moli Marka? Da, padala po podu tamo. Jer me baš interesuje tema, a ovaj... A ko priča, samo reći? Pa Ivan konstantno razvija neke teorije i ne znam šta mu nije jasno. Kako? Ajde sad dođite ovdje. Ajde sad ću vidjeti ko priča. Vidio sam, da, to sam vidio da se tamo rolala po podu, nešto ga molila, vidio sam tu kućicu. Milane, ja sam rekla da sam pogrešila, ne želim da pričam o nečemu što je bilo. Pogrešila sam i jesam. A kad si pogrešila? Kada? U subotu? Da. U subotu. A šta si radila dok on nije ušao? Šta si radila jučer? Dobro, to je moje poniženje. Šta je danas? Kad sam jučer sedela, jednom sam sela subota. Subota. Pardon, to je i nisam ponovno... Kao što sam rekla, neću više da ti... znam šta te nervira, neću ti više ljubomoriti. Evo sad čovjek kaže da si gledala i smjela se i ne znam... Ja nemam pravo da ti zamjerim. Nemam pravo, nisam s tobom. Ali ona kaže da on joj daje povoda. Ali je meni sad u glavi... Ja tebi nemam pravo da ti sam... Ti si nas za drugari! Šta je ovo, ljudi? Da ćeš me ispoštovati. I da želiš biti sa mnom, a to radiš. U istom momentu. Pa ko je tu lud? Onda si ti meni tijela da ja uđem s tobom u neki odnos i da ti mene radiš budalom i da ti ovdje šetaš, a ja ovdje ludujem, nabijam. Ne, to se ne bi desilo. Ja u vezi se nerviram. Ali to se ne bi desilo. Ja bi nabio šakama u zidi, ne znam šta. To se ne bi desilo u vezi. A ti bi ponosno ovuda kao pevo majmuna. Ali nije ni bitno. Ne želim uopšte da produbljujem ni ovo što je bilo, ni šta se desilo i šta je moglo da se desi. To je to. Ja za ono što sam pogrešila... Ne može se ništa desiti, Milane. Jer me ne može više nikom da desi. Mi smo tebe sad slušali i ovo nisu bile reklame, ovo je bilo uživo. Dobro. Dok ste sedeli ti, Marko, i Ša, i Matora. Ti nisi pričala ovako. Okej, ja sam pogrešila. Mene krivo mi je što mi je Marija to rekla. To sam rekla i Ša, da mi je krivo što sam u... očima naroda i ovih ljudi ovdje ispala ono što prošle godine nisam dozvoljavala da ispadnem. Prošle godine nije postojao ni inat za... Sama stavi, borila se i prošle godine za sve i bila drska i u vezi s njim. Bila najveće otkriće za čovjeka. I lojalna, i odana, i sve. Razumiješ. Ja sam gledala Mensura prošle godine kako se muva ovdje sa devojkom, samo što nije ozvaničio vezu s njom. Za mene... Nijednog trenutka pomislila nisam na... Ali isto si imala neke stvari koje si radila. I tu si morala mesto razrešiti do šanse. Jesam, ali nisam išla od jednog do drugog. Ali zašto? Šta tebi fali? Ne znam šta mi je sad, Milane. A znate šta fascinantno? Ovdje nisam... Ej!